nas i danas na terenu snimamo radove kada je reč o putnoj infrastrukturi, put do svake kuće, i to je za žitelje ovog dela naselja mesne zajednice Stari Grad jako važno. Reč je o ne samo rekonstrukciji, nego i izgradnji dela ulice Stevana Sremca. Desetak kuća je ovde i naravno uslovi za život i rad meštana biće bolji. Evo 210 metara asfalta stiže do desetak kuća, evo jedne porodice ovde, upravo čini nam se, osim što imate lep pogled, stižu i bolji uslovi, vi ste? Svaka čast opštini Aranđelovac, ja sam Marija Tomić, ovo su moje komšije male koji ovde žive, i svaka čast za ovaj asfalt. I krajnje je vreme bilo. Jedini problem je ostao još most dole, koji je trebalo da bude, ali nije. Nadam se da će i to uraditi, jer to je bilo još u vreme onih poplava odnešeno. A ovde ljudi pogotovo, stvarno je bilo strašno da idu po onom kamenju. Svaka čast. Za ovo svaka čast. Kažu da jedan deo puta nije ni postojao. Pa oni kažu da ovo ovde, ovaj put, a taj dole što je ostao deo, da to nije ni postao, da je to realno bila livada, sad nemam pojma, stvarno ja sam baš toliko... Sad možete da izađete i na ovu i na onu stranu? I na ovu i na onu stranu, jeste. Sad je super. Eto, imate i sve drugo ovde, čini nam se rasvetu. Ima sve drugo, rasvetu ima, znači sve, super, super, stvarno, svaka čast. Mihajlo, dođi ovamo. Mihajlo, nemoj da bataš. Kako se zoveš? Znamo, jel kako, kaži. Kaži mi ikad. Šta je ovo? Šta rade ove čike? Šta rade ovi ljudi? On gleda nekako. Šta je ovo? Reci, Mike! A šta je to? Reci! Kako se ti zoveš? Vera. Vera, reci mi, molim te, šta se radi ovde danas? Pa ovde ljudi rade, rade nam put da bude lep. I rade ovde ovo kamenje, čuvajde da rade. Da možete voziti bicikl. Da. Ali voziš ti biciklu? Da. I da mogu da vozim rolere, jer sam naučila u Beogradu u stanu, da mogu da vozim biciklu, da donesem ovde i da mogu da vozim po putu ravnom, lepom, da mogu da živim lepo. Da živiš lepo, bravo, neka tako i bude. Je ti to bata? Da. Koliko on ima godina? 2,5. A ti? 6. Ja. Šta ti? Mihajlo. Mihajlo, a šta si jeo to? Slado. Kamion. Kamion, veliki kamion. Da. Da. Mnogo veliki. Je to? Mikrofon. To je mikrofon. Da mi pričao, znaš neku pesmicu? Tu pričaš pa ćemo da gledamo to na TV-u. Ne? Znaš Taši Taši Tanana? Znaš? Da. Kako? Kako? Taši Taši. Ajde, neke Taši Taši Tanana. U Odeljenju za investicije i javne nabavke opštine Aranđelovac su nam objasnili da je nakon rešavanja imovinsko-pravnih odnosa urađeni su zemljani radovi na delu ulice Stevana Sremca, gde nije postojala konstrukcija, usledila je izrada kamene podloge i izdizanje kanalizacionih šahti na kotu asfalta. U ovom delu naselja, kako smo čuli od meštana, očekuju, naravno zahvalni su opštini Aranđelovac što su izdvojili sredstva za ove nužne radove, ali očekuju, kako smo čuli, i da most na potoku nešto niže bude saniran.